Gospodine, ovo je moja greška. Što? Ja sam kriv. A ne, greška je moja. Ne, ovo je moja greška, ja sam kriv. Kako mislite vi ste krivi? Zato što sam kriv. Gospodine, ja sam kriv! Slušajte, ja sam kriv! Ne. Ne, to tako ćemo. Ne, nismo se tako dogovorili. Ja sam kriv! Ja sam kriv! Ma ne želim ni čuti to. Ma nema, kako? Ma ne želim vas ni čuti. Ja vam neću dopustiti da preuzmete krivicu na sebe, jer krivica je moja. Nemojte vi ništa kontra sebe raditi, ja ću samo reći da sam ja kriv. Ja sam kriv. Niste vi krivi, ja sam kriv. Kako niste krivi kad sam... Ma vi niste krivi, ja vi sam kriv. Vi niste krivi, gospodine, niste krivi. Ja sam kriv, dajte me se slušajte. Molim vas. Ja sam kriv, gospodine, pa nemojte mi. Ja ću platiti. Nećeš nam kako ja. Ugovorite i vi policu osiguranja za svoje vozilo i ne brinite oko nadoknade štete. Basler osiguranje Zagreb. Jednostavno sigurni. Ja platim. Ne čuti. Ja platim. Evo, izvolite, doviđenja.